konsultant za digitalnu transformaciju pri centru, kao što je Vladimir rekao, u Srbiji i to sam već dve pune, čak tri skoro godine danas i poslednjih 3 do 4 godine se full time bavim konsultantskim poslom, dok sam pre toga najviše radio u softverskoj industriji preko jedne decenije. Ja sam učenik elektrotehničkog fakulteta u Beogradu, a posle toga sam, kako ja to volim da kažem, oprao svoju diplomu na poslovnoj školi u Sloveniji na Bledu, što znači da se jednako dobro služim i rečnikom tehnike i rečnikom biznisa i najveći deo svoje karijere sam proveo prevodeći konsekutivno sa jednog na drugi i prvog na drugi, drugog na prvi. Imam iskustva i u razvoju i u implementaciji velikih tehničkih rešenja. Radio sam u startupovima, radio sam u korporacijama. Moj zapravo najdraži posao je da poslednjih 13-14 godina pišem za najdugovečniji list o tehnologiji na Balkanu, svet kompjutera, koji je nastao baš godine kad sam se ja rodio, 1984. godine. I ja sam smatrao da kada sam bio klinac, ja sam najviše volao taj list, najveća mi želja bila da budem pisac tog lista i evo poslednjih 14 godina ja tu jesam kao i kolumnista. Volim gitarsku muziku, timski sport, najviše volim da dodajem, nisam čovjek koji daje koševe ili daje golove, ali volim asistencije i to je moj život, da učinim druge boljim, bržim i ponosan sam muž, otac, stariji brat i sin. Čestitam vam, momire, svaka čast na svemu ovom što ste predstavili se. Hvala, najlepše. Moram reći da je moja majka poreklom iz Mrkonjić grada, tako da od kad sam bio klinac ja sa velikom radošću dolazim u taj deo Bosne, ali ne samo taj, pošto sam, naravno, imam veliki broj rođaka u Banja Luci i dan danas volim kada odem zapadno od Drine i taj osjećaj je za mene iskreno poseban. Želim samo da vam kažem da pored ovih iskustva koje ste čuli i rada za Centar za digitalnu transformaciju, ja sam poslednjih 2 godine i konsultant za Evropsku banku za rekonstrukciju i razvoj, što znači da radim na velikim projektima u Srbiji, pomoći malim i srednjim preduzećima iz najrazličitijih oblasti, kao i projektima na kojima radim su sponzorisani od strane GIZ-a i USAID-a u Srbiji. Naravno, ne samo u Srbiji, nego i u ovim našim divnim balkanskim državama, tako da sam, zahvaljujući tim institucijama, uspevao da kažem, poslovno dodirnem i tržišta Bosne, Crne Gore, Albanije, tako da još uvijek nisam bio u Makedoniji, ali to ne znači da neću. Eto, toliko o meni, nadam se da vas nije ovo udavilo, prećim odmah na priču. Ja sam vrlo pričljiva osoba, kažu da sam rođen sa ženskim umom, ne znam, kad mi pogledaju rukopis, kažu da pišem kao žena, ne znam šta to sve znači, ali apsolutno, pošto je malo društvo, molim vas, postavite pitanje u bilo kom trenutku, neka ovo bude apsolutno interaktivno, a ja ću se potruditi da vam pre svega bude informativno i zabavno, jer mislim da se na taj način najbolje uči. E sad, ovako sam ja to rekao, ukratko, u desetinama minuta, ne obećavam vreme, obećavam samo informacije, a vi ćete mi reći da li je to na kraju bilo dobro za vas ili nije. Samo 6 tema za danas. I želeo sam da naučite jednu reč iz zapadne Srbije koja nema u Bosni, a zove se zauvar. Ime joj je zauvar. Ima. Ja mislim da je kod nas zuvar. Je li to isto? Pa može biti. Evo, može biti. Kod nas u zapadnoj Srbiji se zove zauvar, to je nekakvo predanje, nešto prenesete iz prošlosti, neko znanje koje ste nasledili, koje ima neku lokalnu vrednost, a onda možete da ponesete i negde drugde. Ne znam šta je kod vas znači. Šta kod vas znači ta reč koju ste vi rekli? Riječ zuvar znači neku sigurnost, neku... zuvar je nešto uraditi, da je to dobro za nešto kasnije. Korisno. U tom smislu sam ja tu riječ doživjela. E pa eto, vrlo je, vidite, vrlo je slično. Vrlo je slično. Tamo recimo u delu oko Zlatibora, Užica, često ima i onih koji kažu tako sličnije vama, zato što je tamo narečje još uvek ostalo koncentrisano oko onoga što je nekada bio taj kraj pre nego što su granice uveli da nas podele. Ali u svakom slučaju, dakle, ovo će biti putovanje koje će vam biti informativno, zanimljivo, ali verujem da ćete neke stvari znati, pa će se to lepiti jedno na drugo. Tako da, samo 6 tema za večeras.
I na početak, zašto smo loši vidovnjaci? Dakle, to ja zaista ne znam kakve su vaše vidovnjačke sposobnosti. Čuo sam da su ljudi u Bosni boljih sposobnosti nego u drugim delovima Balkana, ali to možemo proveriti. Ja sam zapravo shvatio, ovo je pitanje retoričko ili retorsko, kako god se reklo, zato što zapravo činjenica jeste, smo loši vidovnjaci, to ću vam pokazati. Čovjek jako dobro zna da prepričava prošlost, mada voli da ponekad dodaje, ali kad pokušava da predviđa budućnost, baš mu ne ide, čak i kada je najpozvaniji da to učini. Želim da upoznati jednog zanimljivog veoma gospodina. Pogledajte kako lepa slika, jeste da je crno-bela, ali ovde je poprilično se potrudio gospodin američki fotograf kada je radio ovu fotografiju. Sve njegove crte lica, iako inače oštre, na ovoj fotografiji nisu takve. Ovaj gospodin Ken Olsen, kao što mu i prezime govori, a zvuči baš skandinavski, je vrlo zanimljiv. Dakle, čovjek je sa očeve strane Norvežanin, a sa majčine Šveđanin. Ali zapravo je Amerikanac. Zapravo je Amerikanac. I on je svoju karijeru počeo, kao i mnogi Amerikanci svog doba, popravljajući tehniku u malom servisu podrumu svoje kuće, tamo gde mu je otac bio. I oduvek je bio smatran prokom pronalazačem svoga kraja. Ja sad ne znam da ste vi čitali Disneyjeve stripove. Ja kad sam bio klinac, Proka pronalazač je bio onaj jedan od Disneyjevih junaka koji je najviše se bavio tim nekim izumima. Izumima, sjećam yes. se. I Ken Olsen je bio baš pravi Proka svoga vremena. E vidite, taj gospodin toliko je bio talentovan da je kao veoma mlad bio regrutovan. Otišao je u vojsku pre fakulteta zato što se dešavao Drugi svjetski rat. I ponos Amerikanaca u tom trenutku je bio moramo odbraniti domovinu, idemo i mi u rat. A onda kada se sve to završilo, za vreme studija na MIT-u, koji je jedan od najprestižnijih američkih fakulteta za tehnologiju u Massachusettsu, vojska Sjedinjenih Država, znajući za kvalitete i sposobnosti mladog gospodina Olsena, unajmila ga je da pomogne u realizaciji jednog zanimljivog računarskog simulatora, i to baš letenja. Veoma je dobro poznato da kada se završio Drugi svjetski rat, da je počela ta trka u naoružanju, gde je s jedne strane Sovjetski savez, a s druge strane Sjedinjene Države su pokušavale da kreiraju najveću moć tehnike i da pobede suparničku stranu i postanu svetska sila broj 1. Deo te priče je bio i gospodin Olsen. Samo nakon nekoliko godina karijere u radu sa vojskom, naučivši alate i zanate, gospodin Olsen je pronašao jednog drugog gospodina i partnera i osnovao kompaniju po imenu Digital Equipment Corporation. To je bilo 1957. godine. Ono što je interesantno, u njih je investirala prva venture capital kompanija u Sjedinjenim Državama. To je bio potpuno novi biznis u to vreme. Danas je to biznis par excellence, ulaže u male i kompanije drugih veličina širom planete. Međutim, u to vreme to je bilo jako retko. E sad, vi verovatno nikada niste čuli za Digital Equipment Corporation. Skraćenica je DEC. To ste još možda videli. Evo ovde u gornjem levom uglu je kako izgledao njihov logo. Ja ću vam reći da je Digital ili Digital Equipment Corporation jedna od najvažnijih tehnoloških kompanija ikada. I da svi računari na kojima mi danas radimo koristi patente koje su izumeli ljudi iz ove korporacije i gospodin Olsen. I uprkos relativno sporom rastu u prvoj deceniji rada, krajem 50-ih i početkom 60-ih, oni su oduvek bili kompanija kreativnih i inovativnih ljudi koji su znali da naprave nešto potpuno novo. I oni imaju iza sebe neverovatan broj patenata. Kažem, svaki računar koji danas koristimo koristi neki od sklopova koji su oni patentirali svoje vreme. Sredinom 80-ih godina prošlog veka oni su postali druga po veličini računarska kompanija na svetu iza IBM-a. IBM-a koji je bio toliko neprikosnoven da praktično je smatran monopolistom kada je u pitanju tehnologije i proizvodnje računara. Kada pogledamo samog gospodina Olsena, on se i u svom vremenu, a i danas, smatrao jednim od menadžera koji su uveli nešto što danas nazivamo matričnom organizacijom rada. To je onaj moment kad imate puno šefova. Nemate samo jednog šefa u vašem sektoru, nego je šef i gospodin Marko, i gospodin Petar, i gospođa Jelena, i još jedno 4-5 ljudi. Zapravo direktori svih nekih raznih sektora, a vi baš njima odgovarate. Eto, možemo delimično na tome da zahvalimo po znacima navode gospodinu Olsenu, a on je svojevremeno nosio i titulu najinovativnijeg lidera u svetu računarstva. Dakle, dobio je čovjek tolike nagrade, slikao se za tolike časopise.
I da li je potrebno još nešto da dodam da vam kažem da je ovaj gospodin Ken Olsen bio izuzetno, izuzetno cenjen i poštovan čovjek i kada je u pitanju računarstvo, osoba broj jedan ako želite da saznate nešto novo. A onda je jednom prilikom u januaru 1977. godine izjavio rečenicu: ne postoji razlog zašto bi iko želeo računar u svom domu. Naime, Ken Olsen i njegova kompanija su proizvodili razne vrste računara. Ne znam da se neko od vas seća, da li je nekad video te ogromne računare koji su zauzimali mesta koliko i sobe, pre nego što su se pretvorili u dosta manje računare, ali čak i tada kad su počeli se pretvarati u manje računare, uglavnom su ih koristili profesionalci. Kad kažem profesionalci, ja mogu da vam dam primjer mog oca, jer ja sam rođen u domu, a moj otac je bio projektant raketa i mi smo od uvijek imali računar. Ja za računar znam maltene od kada sam se rodio. I ta nekadašnja država je jedna od rekordnih država bila po broju žena naučnica u svetu. I zato danas imate i veliki broj žena naučnica u Bosni, i u Srbiji, i u Hrvatskoj, i u Makedoniji, i u Crnoj Gori. Jako neko ne bi tako mislio. Čak moglo bi se reći da je najveći broj zapravo žena naučnica i bilo u istočnoj Evropi zbog nekih političko-socijalnih stvari koje su tu postojale. I ako biste bili rođeni u domu nekog naučnika, onda ste znali šta je računar. Ali ako niste rođeni u domu naučnika, računar se u vašem životu se pojavio tek tamo negde kad dođe škola ili fakultet i tako dalje. Govorim naravno o generacijama onih koji su rođeni 70. i 80. godina prošlog veka. I upravo gospodin Olsen je mislio da će računari zauvek ostati mašine koje stoje na poslu, a zašto bi bio u domu? Međutim, imam pitanje za vas. Da li znate šta je lansirano, da se iskoristim tim eto terminom, pošto moj otac je raketaš, šta ćete? Šta je lansirano baš 1977. godine? Apple kompjuter je lansiran 1977. godine. A Apple kompjuter je lansiran kao par excellence kompanija uspostavljanja personalnih računara, dakle tih malih čudnih računara koji neće biti na poslu samo, nego su toliko lepo dizajnirani da ih možete poneti i kući. 1976. godine gospodin Steve Jobs i njegov partner Wozniak su napravili prvi, zapravo je Wozniak napravio prvi računar. Steve Jobs je bio marketinško-prodajni tip u tom duetu. U garaži, kao što to danas dolikuje mnogim kompanijama iz Silicijonske doline na zapadu, na zapadnoj obali Sjedinjenih Američkih Država, tada je to bilo novo i drugačije, nastala ova računarska kompanija. I sada, u redu. Jedan gospodin koji je najveće ime iz oblasti računarstva kaže: ne znam zašto bi iko želeo računar u svom domu. Iste godine nastaje kompanija za koju znamo da je promenila svet tako što je napravila personalni računar. I to ne bilo kako. Ova kompanija je u toku prvih 5 godina, a njihov prihod je rastao eksponencijalno. Na svaka 4 meseca prihod bi se duplirao. Ako pogledate njihove prihode između 1977. godine, gde su im recimo prihodi bili 700.000 dolara, do prihoda u stotinama, gotovo 200 miliona 1980. oni su obeležili rast od 533%. Prodajući personalne računare koje su ljudi nosili kući. Pa kako je moguće da je gospodin Olsen, najveće ime u istoriji računarstva u tom trenutku, tako pogrešio? Ja pogrešim. A svi pogrešimo. I verovali li ne, odgovor na to zašto grešimo nema ama baš nikakve veze s time gde ste rođeni, koju ste školu studirali i ko su vam mama i tata. Moja majka je bila pravnica, moj otac je bio elektrotehničar, naučnik. Nije to meni pomoglo da ja budem bolji u pronicljivosti kada je budućnost u pitanju. A daću vam odgovore do kojih je došla nauka kada je u pitanju zbog čega je ovo baš ovako. Zbog čega ne možemo da pustimo, zbog čega se držimo prošlosti. Prva stvar, morate da razumete, mi smo biološka bića. Ljudi su najbolje životinje. I mi volimo predvidljivost, jer predvidljivost je bezbedno.
kako uče deca. Nekada krenu da hodaju u nekom smeru, nisu se još ni okrenula i vidjela da li je bezbedno, nego samo krenu da hodaju, a onda udare u to. Sljedeći put prvo će pogledati pa će nastaviti da idu. Mi kada možemo da predvidimo, to nas čini bezbednim. A to znači da se uvijek vraćamo u prošlost tražeći stvari koje želimo da iskoristimo i da ih iskoristimo u nekom budućem znanju. A moram da vam kažem jednu razočaravajuću stvar vezanu za nas ljude, a to je da je najveća prepreka budućem uspjehu prošli uspjeh. Jer se u njemu opijete. Opijete kao rimski senatori na klupi, jedna ruka puna grožđa, druga ruka sa peharom vina. A avari i huni kucaju na vrata vašeg narednog grada, a vi toga niste ni svesni. Jer 1000 godina unazad Rim je stajao i stajaće i nikad pokoren biti neće. A onda, koordinisanom akcijom naroda iz azijskih država, država, protodržava, nestade i Rimsko carstvo. Dakle, najveća prepreka budućem uspjehu je prošli uspjeh. I kako mi sad da uspemo? Čudno pitanje. Druga stvar je pitanje konflikta. Naime, ljudi se ugrubo dele na one koji su skloni konfliktu ili osjećaju nelagodu pa se od konflikta sklanjaju. Ali redko ko nema nikakav baš osjećaj prema konfliktu. Ili ste skloni konfliktu ili imate nelagodu pa ga se sklanjate, između ne postoji. Čovjek je takva vrsta životinje. Naime, psiholozi kažu da čovjek na engleskom jeziku ima, odnosno životinje, imaju tri F. Fight, flight i freeze. To su vam tri načina zapravo komunikacije. Ili ćete se boriti, ili ćete bežati, ili ćete se u mestu zalediti pasivno, agresivno i čekajući priliku da opalite šapom nekoga. Čovjek je još naučio i četvrtu stvar, a to je asertivna komunikacija, vezana je za našu inteligenciju i to je jedina stvar koja nas razdvaja od životinja. Inače, bismo, kad ne bismo imali taj deo, bili bismo isti kao životinje. Ali kada je pitanju konflikt, mi kada vidimo nešto što se konfliktira sa onime što mi mislimo, mi ćemo se ili boriti protiv toga ili bežati od toga. Retko kad ćemo se zaista suštinski suočiti. I na trećoj stvari, ono što moramo znati o svima nama, to je da mi smo opsednuti. Da je to tako mora biti. Jer ako nešto nije onako kako mi mislimo, onda nam pada ona prva stvar, onda stvari ne mogu biti predvidljive. Razumete? Ako stvari nisu kakve mi mislimo, onda ništa što smo mislili možda nije tako kako jeste. I ovo su razlozi zašto ni Ken Olsen nije uspeo da predvidi budućnost. On je mislio da će svet celog života biti mikroračunari na kojima rade profesionalci. On je bio konfliktna osoba koja je smatrao da treba ubiti sve pokušaje da bude drugačije od onoga kako on misli. I mislio je da samo tako kako on misli može biti ispravno. Jer ako je on, najveći um u eri računarstva, tako kaže, to tako mora biti, ne može biti nikako drugačije. I znate, ovako mislimo svi mi. U ulozi roditelja, prijatelja, poslovnih partnera, saradnika, zaposlenih. Mi uvijek ovako mislimo. Bez obzira ko nam je mama, bez obzira ko nam je tata. Ne može nam pomoći ni najbolje vino, ni najbolje grožđe. Ali možemo o tome da razmišljamo. Možemo o tome da razmišljamo. I možemo nešto da uradimo po tom pitanju. Dakle, zbog čega ne možemo da pustimo? Zato što imamo potrebu za predvidljivošću, zato što svi imamo odnos prema konfliktu. Ili smo konfliktni ili želimo njega da pobegnemo. I zato što smo opsednuti stvarima u koje verujemo. Potpuno je nebitno o čemu se to radi. Da li je to religija? Da li je to za koga navijate? Da li je to je li bolja ova ili ona? Da li je to je li crno ili crveno? Ili nešto potpuno 50? Mi smo opsednuti onime što jesmo. I sve ove stvari su velike prepreke da možemo da kreiramo vrednost. A zbog čega uopšte o ovome pričamo? Pa ja ću vam sad pokazati u nekoliko primjera kako su ovakve stvari promenile čovečanstvo, uništile biznise i zauvek promenili svet u kome živimo.
vi koji se bavite biznisom znate da biti preduzetnik znači da morate biti konformni sa činjenicom da vam nikada neće biti konformni. Baviti se biznisom znači ne biti konforan. To je bespoštedna rudarska priča. Bespoštedna rudarska priča. Ni manje, ni više. Popričujemo sada o drugoj temi, koju ja zovem Titanic sindrom ili priča o ledu. I da se razumemo, znam da mislite da ću sada ispričati o Titaniku i onom ledu i tako dalje, ali malčice. Ste čuli za kompaniju Nokia? Da. Šta je zajedničko za Nokiju i Titanic, po vašem mišljenju? Ne znam, je bila potonula Nokia, ali činim se da se oporavla. Koliko sam informisana, sad nisam sigurna. Znam da je bila vodeća firma u Švedskoj, ako se ne varam, za mobilne telefone, a onda je, ne znam, nije htjela prihvat Android ili nešto slično, pa je onda izgubila na tom svjetskom tržištu. Da, zvuči interesantno. A šta je tu onda zajedničko? Da su potonuli, jesu potonuli. Pa jesu potonuli su, i jedni i drugi. Te Nokije više nema. Te Nokije koja je bila više nema. Ova sad druga Nokija, možemo joj to da popričamo, nije ista ta Nokija i objasnit ću o čemu se radi. A, mislim, imaju neke drugi stvari zajedničko. Mislim, možda vi mislite zajedničko Celine Dion. Ne znam ako ste gledali film. Ja sam imao 14 godina kad je bio film. Svi smo gledali film. Ja ne znam ko nije bio u bioskopu. Vladimir, jesi ti bio u bioskopu? Naravno, obavezno. I to u školi. U školi. I onda si verovatno dobro, nisi sigurno citirao baš rečenice s filma. Znači, okej, nije ovaj Celine Dion zajednička, ali lep trenutak da se podsjetimo pesmi i filma. Ja uvek volim da se podsjetim lepih filmova i pesama, ne znam za vas. Da, takođe. Ono što je bilo zajedničko je da su svi mislili da su to nepotopljivi suvereni. Međutim, tako nešto ne postoji. Rim je pao, paši druga carstva. Sva carstva padaju. To je jedino sigurno. Sva carstva padaju. Posebno ona koja najviše misle o sebi da nikada neće pasti. Naime, pomenuli ste da su bili vodeći u Švedskoj. Šta ako bih vam ja rekao da je 2007. godine Nokia imala 49,4% svetskog tržišta pametnih telefona i 63% tržišta svih telefona na svetu? Jeste čuli nekad za kompaniju koja to ima da ne proizvodi vakcine, ako me razumete, ili tako nešto? Ja nikad nisam čuo. Apsolutno. Tako da, ja uvijek kad pomislim na to, ja se zamislim. Znate, za Titanic su govorili da je nepotopljiv jer je bio toliko velik i pravljen da ne bude potopljiv. I njega je svega koštalo to što su baš ljudi mislili da je nepotopljiv. Kao što je i Rim potopljen jer niko nije verovao da je to moguće. Kao što je i Nokia verovao da to nije moguće. A zapravo, ove stvari o kojima smo malo pre pričali, one su ih sprečile da budu svesne onoga što dolazi. Nokia nije na vreme prihvatila drugačiju realnost. Pritom, Nokia je recimo godinu dana, pre te 2007. kada se desio iPhone, svi kažu da je iPhone ubio Nokia. Nije iPhone ubio Nokia. Nokia je ubio menadžment Nokia, koji je mislio da su nepotopljivi. Oni su sproveli istraživanje koje su platili dobrim novcima, pitajući korisnike kakav žele telefon. Korisnici im nisu rekli da žele telefon sa ekranom osjetljiv na dodir. A onda su godinu dana kasnije kupili iPhone koji je ciglica sa ekranom osjetljiv na dodir. Tako da, možda ljudi ne znaju šta žele. Saznaćemo do kraja ove priče. Pa mi vi recite. Dakle, nepotopljivi suvereni ne postoje. Šta god ljudi o tome mislili i govorili, nažalost, sve na ome svetu mora nestati. Samo što je pitanje kada i na koji način. I ako to znamo, ako znamo da su čak i najveći bili potopljeni od strane najmanjih, da li to možda nama može da pomogne, nama malima,
ovde na ovom brdovitom nikakvom Balkanu, čudnom, punom svega i svačega, na kome 2 plus 2 retko je 4, ponekad je 3,5, ponekad je 4,5, ali nemoj da me pitaš koliko je, ne znam, nisam bio u školi. Ipak, ova priča nije o nepotopljivim suverenima. Ova priča je o ljudskoj tvrdoglavosti i našoj nemogućnosti da prihvatimo promjene. Da li volite šampanjice? Da. Mislim, bar na slavljima nekad za novu godinu, na nekoj svadbi negde, pa čak i mi muškarci uzmemo šampanjac, tako Vladimire. Nije to samo uživanje za gospođice i gospođice. Ne, ne, ne. To je samo za najveća slavlja čuva. Tako je. Ima, znam da ima nekih porodica, posebno tako ovaj, i kod vas koje čuvaju tako neke šampanjce ovaj, za posebne prilike, pa se po godinama i godinama čuje da se otvori. Međutim, da kažem, ova slika je divna. Ja u životu nisam gurnuo šampanjac u led. Jesam li ja nepristojni Balkanac ili se o nečemu drugome radi, ali ova slika stvarno lepo izgleda. Mislim da bi trebalo svaki put gurnuti lepše kad se ohladi. Kažem. A šta zna svinja, šta je dinja, tako su meni govorili. Imam za vas pitanje. Šta mislite, kako su hladili šampanjac u 19. stoleću? Mislim da je i tad bilo leda. Tačno, bilo je leda. Odgovor je tačan. Srećom, bilo je leda. A, ovaj, a odakle nam led u 19. stoleću? U 15. U 19. 19. Pa, nije daleko, ne, samo 19. Da, nije daleko, da. 1800 i neka. Da, već je bilo dosta tehničkih izuma. Možda je i to bilo, ne znam. Pa da vam kažem, ako vam kažem da je prvi automobil tamo nastao kad 1901. 2. 3. Pa, tek da, tad su bili da. Neki motori. Teško da su, na Berlinskom kongresu baš mogli da imaju neku mašinu da im tu pomogne. Nije bilo mašine, nažalost. Ali bilo nešto drugo. Bile su farme leda. U severnim predelima, u Severnoj Americi, u Skandinaviji, neki ljudi odu tamo i uzmu ove testere, odu na jezera i na reke i seku led u kockice i onda ga dopremaju tamo negde gde neko pijucka šampanjac. Je vi meni verujete ovo? Ne vjerujem. Znate kako to izgleda? Evo kako su transportovali. Odu, lepo, vidite, ova prva slika je onako, baš male su slike, ali dosta lepo prikazuju. Dođu ljudi i mora, znate, da debljina leda bude više od jedne stope. Znači, ne bude to 15 cm, 10-15 cm. A toliko je debeo led, onda može na njega da dođe čovek, najčešće sa konjima, uzme se ova testera, konj vuče testera i seče led pravilno ovako na neke kocke i onda se razbijaju te kocke, stavljaju se na zapregu i vuku se u hladnije predele. I onda se spremaju u nekakve spremnike gde led hladi led, led hladi led i onda se odatle distribuira tamo gde treba. I naravno, razume se, neki se led i otopi, nije baš idealno, jel? I ne možete ga kupiti cele godine. Znači, to su bile farme leda, tamo se led skupljao. I ljudi su zapravo pili led koji je bila voda iz jezera. Šta mislite, koliko se ljudi otrovalo u ono vreme pijući te hladne napitke? Niko nije pio led u viskiju, razumete? To nisu to moderna vremena. Danas kad gledate, ne znam, Vladimire, mladi gospodine, da li vi nekad stavite led u viski? Ne pijem viski. E, potpuno, onda te potpuno razumije. A u rakiju ne ide. E, u rakiju ne ide. I rakija se hladi. Ja to ne mogu baš da se pohvalim, pošto ja nešto ne pijem ni rakiju, ni viski, ja samo pivo. A i pivo ne ide led, tako da to se ladi. Ali ovi što piju viski, vole stave led unutra. A znate, niste mogli baš da stavljate led iz jezera ili neke reke u čašu. Tako da se samo hladilo piće. I daću vam samo jedan primjer. U Cići zimi idu ljudi, 80-ak ljudi, 75 ljudi, ode na jedno ovako jezero, seče ovaj led satima, vuče ga na konjima, konji promrzli, neki upadnu u jezero, smrznu se, ne vrate se neki ljudi, neki konji.
75 ljudi radi i 1500 tona izvuku. Vremenom oni su postali tako dobar biznis da je to prevazišlo male sitne privrednike koji su sekli najbliža ovaj jezera i reke. I od toga nastadoše malo krupniji biznisi. Nastadoše fabrike leda. To je već malo se upotrebila priča, malo tehnologije, ogromna postrojenja u koje su napravljeni prvi čileri. Velika, neverovatna postrojenja. Vlasnici krupnog kapitala su investirali i naravno rampa za male privrednike. Kako vi sada da kao mali sekač leda što seče obližnju reku, od jedan puta budete bitni kada je fabrika leda postala? I da vas pitam, a šta mislite? Koliko je onih koji su bili najveći farmeri leda investiralo u fabrike leda? Ne znam, jesu. Vjerovatno da nisu, jer čuvaju svoj biznis, nisu shvatali da im je ovo opasnost. Tako je, krompir, nula. Niti jedan farmer leda nije uložio u fabriku leda. Oni meni kradu biznis, ne mogu ja to ulagati. Nema šanse. Nula. Nula. I znate li šta se desilo sa farmerima leda? Ne postoji više. Pa radili su do 1915. u nekim delovima gde nije bilo blizu fabrika. Inače su vrlo brzo nestali. Međutim, čak i fabrikama leda imali smo opet taj problem. Napravite led u fabrici leda. Ovoga puta taj led nije iz vode jezera, je li tako? I može napokon kockica u čašu. I znate što je zanimljivo? Kad imate fabriku leda, možete da proizvedete puno leda i možete ga proizvedete u različitim veličinama. I možete da ih onda isporučujete u ogromnim količinama i da ubijete u potpunosti ove farmere. I sad, odjedan put se cena leda smanjila značajno. Razumete, ostaje mali broj kompanija koji su bili veliki vlasnici leda. Međutim, ako hoćete da imate led kod kuće, morate da ga naručite, onda on dođe kod vas specijalnom, ovaj, kako se zove, vozilu i ne možete baš da ga čuvate dugo. Koristili ste ga samo za specijalne prilike. Bio je mnogo jeftiniji od ovog leda sa farmi i mnogo čistiji. Pazite, čistiji i jeftiniji. Kako tu da prežive farme leda? Nikako. Međutim, ni ovde nije bio kraj. Onda se pojavila lična fabrika početkom 20. veka. U našim domovima se pojavio frižider, zamrzivač. I vi ne morate otići u trgovinu da biste kupili led. Imate ga u svom domu. Šta mislite, koliko je vlasnika fabrika leda investiralo u firme koje proizvode zamrzivače i frižidere? Da li su se opametili? Možda jesu. Jer nisu, nula. Nula. Nula, Danice, nažalost, nula. I šta mislite, šta se desilo sa fabrikama leda? Propale. Propale su. Propale su sve načisto. Oni su, moram da vam kažem jednu tajnu, znam da se ovo snima, ali tajna je takva da će samo saznati ovi ljudi koji su se fino javili da žele dobiti snimak, je tako, Vladimir? Jedina industrija koja je bila jača od industrije leda početkom 20. veka je bila kockarska industrija. Tada, u to vrijeme. Pošto industrija prijateljica noći je bila u porastu, ali nije dosegla još te visine. Ali kockanje je bilo, boga mi, kako treba. Posle došla prohibicija i ostalo alkohol, pa nije baš bilo lako kao pre toga. Šta smo naučili iz ovoga? Je li moguće da smo mi ljudi čudni? Kako vam ovo zvuči? Dobro. Zanimljivo. Da. Ajte, sigurno imamo neki lep komentar za ove što seku led i imaju velike fabrike. Da se vratimo nazad u vreme da im pomognemo. Ne, nadri. Teško. Teško. Teško nama ljudima pomoći. Ja moram da vam kažem, led je svuda oko nas. Da. Jer gleda neko od vas Netflix? Ne. Jer znate šta je Netflix?
znamo za sir. Netflix je streaming servis, to znači instalirate aplikaciju na telefonu ili na televizoru i imate dostupne stotine hiljade serija i hiljade filmova na jednom mjestu. Ne idete u video klub. U Americi najveći video klub je bio Blockbuster. Kako se zove najveći video klub koji je bio u Bostonu? Nije poznato. Vlado, jel ti pamtiš neki videoklub? Sigurno pamtiš. Pa ne da je bio veliki tipa, da je bio lanac. To su uglavnom individualni neki... Aha, nije bio lanac. Ovdje kod nas je u Beogradu bio jedan veliki lanac i izuzetan je bio. Ja sećam, mislim, ja sam 90. preživeo iznajmljujući videokasete, ja moram da vam kažem. Razumete, nisam bio toliko talentovan da radim neke druge stvari. Ja sam čitao knjige i gledao filmove. I mi smo... E, onda se sećate tih vremena. U svakom slučaju, kompanija Blockbuster je bila najveća kompanija te vrste u Americi. Imali su ogroman broj poslovnica. 9000 poslovnica su imali širom Sjedinjenih Američkih Država. 2000. godine jedna mala kompanija Netflix je došla i rekla: "Ćao Blockbuster, ja mogu ja kupiti tebe? Evo, spremio sam 50 miliona dolara." Blockbuster je rekao: "Ne, mi smo velika korporacija, rimski senatori. Pijemo vino i jedemo grožđe. Šta će nama huni javari?" 10 godina kasnije, Blockbuster je podneo zahtev za bankrotom. 2018. godine, Blockbuster je spao na 8 prodavnica, a vrednost kompanije Netflix je procenjena na 140 milijardi dolara. Današnji podatak je uzeo friško sa berze. Ovaj podatak je star svega sat vremena i 5 minuta. 214 milijardi dolara. Zašto kažem vredi po znacima navoda? Mislim, da vam kažem iskreno, moja supruga je ekonomiskinja. I ja moram da pričam pravilno. Mislim, otac me vaspitao da moram pričam pravilno, jer on pukovnik u vojsci, pa je to kod nas moralo. A supruga mi je ekonomiskinja i zamisli se da se ja frljam sa izrazima. To bi bilo nedopustivo u ovoj mojoj kući. Tako da kažem vredi, jer je to takozvana tržišna kapitalizacija, a to je trenutna vrednost na berzi. To ne znači da kompanija zaista toliko vredi, tako da ja sam morao staviti znake navoda, jer sam opet ja inženjer po vokaciji, pa moram biti precizan. Tako da mi ne zamere zli dusi ekonomije, ako nekad pogrešim. Dakle, ledi svuda oko nas. Znate zašto je pukao Blockbuster? Zašto su pukli... Što je smatruo da je nepotopiv. Tačno. A šta je bila ta stvar zbog koje je smatruo da je nepotopiv? 9000 poslovnica. Tako je. Svega ostalog. I ljudi su još uvijek gledali videokasete. Tako je. Tako je. Svima je delovalo da se ništa neće desiti. Čak i kad su došli CD-ovi, Blockbuster imao CD-ove, DVD-ove, Blu-ray-ove. Ali ima jedan problem. Koliko ste mogli da uzmete filmova u bioskopu, u videoklubu? Sećaš, Vladimire? Dva. Pa to je jedan po danu. Bilo je jedan po danu, posle je bilo dva ili tri. E, to je bio problem. A kad je vikend, ili vam dosta tri filma? Ja ne znam za vas, ja tri filma pojedem za 9 sati. Tako da mi nikad nije bilo dosta tri filma. Uvijek sam imao više prostora za vikend nego što bi mi dozvolio iz videokluba gospodina. Uvijek neki muškarci su radili u videoklubu, to ne znam zašto je to tako bilo. Bar ovdje u Beogradu. U svakom slučaju, oni su izgubili jer je njihov poslovni model bio takav da su oni ograničavali iznajmljivanje filmova. Još na videokasetama, ako ne vratite premotanu kasetu, to se naplaćivalo u Srbiji. Naplaćivalo, sjećam se, i kod nas. To su neverovatne priče. A Netflix je imao mogućnost da vi platite pristup i vaši su svi već tamo filmovi koje želite. Imate mnogo više filmova nego što možete vidjeti. Platite jednu cenu, možete gledati sve filmove. Dakle, promjena poslovnog modela može mnogo toga da učini. Kad se stvari menjaju, kad prelazimo iz jednog sistema u drugi sistem, iz farme leda u fabriku leda, iz fabrike leda u kućne lične fabrike u vidu zamrzivača, ako ne odreagujete na vreme, zakasnili ste. I sad vi mene pitate, ovaj čovjek priča, zar nije ovo priča o digitalnoj transformaciji? Da.
Šta sad meni on priča neki led tu ovo ono, šampanjac. I ona se ovde zafrkava. Ne, odlični. Primjeri su odlični, ali i pitanje na mjestu morate priznati. Apsolutno, ja se trudim da proniknem u vaše umove i da vidim šta je lepa ovo priča, šta će nama ovo? E pa sad ću da vam pokažem. Svet se menja, gospodo, pred našim očima i demonstrirat ću vam kako. Četiri industrijske revolucije. Čuli ste već, verovatno, ovo prežvakana priča. Prvo je bila parna mašina, James Watt, pa masovna proizvodnja, proizvodna traka, pa automatizacija, računari, elektronika, to je svet u kome mi sad živimo. I na kraju četvrte industrije ja je zovem internet svega. Internet of everything. Sve je povezano, sve funkcioniše, sve priča. Roboti, ludilo, ne znam nija šta. Od parne mašine do globalne uvezanosti. Međutim, nije pitanje u kojoj smo mi revoluciji i tako dalje. Koga briga, treća, četvrta, peta, ova, ona. Mi ovde na Balkanu u revoluciji jedemo za doručak, a za užinu tražimo još. Sučemo brke, one baš iz 19. veka. Ne znam, ja kad gledam te fotografije muškaraca, sve sa brcima, sve sa brcima. A ako ne uhvatimo korak, pogledajte kako se širila industrijska revolucija. Počela tamo 1840. A vidite kako je zahvatila 1880. predele divne države Bosne i Hercegovine. I kažete vi meni, šta ćemo mi sa ovim narandžastim delom dole? Šta ćemo? Južno od Save. Šta ćemo mi sa ovim delom dole? Ja vam, kad razmislite malo o razvijenosti Bosne, jel vam ovo ukazuje na nešto? A pogledajte Srbiju kako su isekli. Pogledajte kako je austrijska Vojvodina razvijena, a ovo dole po Turcima ništa. Po Turcima. I isto tako i u Bosni. Za sve su Turci krivi. Lako je to reći. Ovde 90. bila vrlo jedna zanimljiva pesma, Krivi smo mi. Da, ja se nje često setim kada... Đorđe Balašević. Krivi smo mi. Yes. Ako zakasnimo, ako ne uhvatimo korak, pogledajte, nema nikakvog broja za ovaj dole deo van ovog najvećeg kruga. Još nije stiglo. Verovatno još nije stiglo. Još nije stiglo. Tako da ja duboko verujem da moramo da uhvatimo korak. Ja ću vam pokazati šta se dešava u našem svetu ophrvanom ledom. Kreativne industrije, digitalizacija, digitalna transformacija, informatizacija. Šta pričaju ovi ljudi? Šta znače ove reči? Zašto me psuju? Sve neki novi izrazi, nova radna mesta, novi ljudi. Ne znamo da kažemo dobar dan komšija. Susedi ne postoje za kafu i šećer i brašno se više ne ide nikod koga. Šta se dešava sa svetom u kom smo rođeni i porastali? Vladimire, danas mladi ne muvaju devojke pesmama i kasetama sa muzikom. Samo Instagram. Samo Instagram i TikTok. TikTok je. A ja sam krvario prste leve šake da naučim da sviram gitaru, da bi mogo da odsviram jednu pesmu. Da tamo kad mi zatreba upotrebim. A danas izabere koju hoće i pusti, Vladimire. Samo pusti, kaže, ova pesma je za tebe. I pusti. Šta reći? Nije svet pravedan. Dakle, čemu služe sve ove reči? Čemu služi ovo digitalno, ovo digitalno, ono, kreativno? Kao da nikada nismo bili kreativni. Koga to oni zafrkavaju? Ajmo malo da se igramo rečnih pojmova za 21. vek. Evo, čisto malo da prođemo šta bi to sve moglo biti. Jel? Tri termina su mi ključne da razumete. Prvi nivo, i ovo su prevedeni izrazi na srpski jezik, iako su naravno anglikanizovani. Informatizacija je prevođenje iz analoga u digitalni oblik. Naprimjer, uzmete dokument i skenirate ga. Fotografija, ugovor, skenirate ga. On je samo informatizovan. On stoji u digitalnom obliku i to je to.
S njim se više ništa dešava. To je onaj moment kad naše divne ove države uzmu i izdaju digitalni dokument, ali opet morate da odete u opštinu da biste ga pokupili. Digitalizacija je tek kada rešite kompletan proces, ne samo medijum koji prenosite, nego kompletan proces. Pa ja mogu da sedim kod kuće, na primjer, sada, i imam servis na e-upravi Srbije da se prijavim za testiranje na COVID u nekoj od institucija. Dobijem termin, upišem se. Hoću da uzmem pasoš ili ličnu kartu, da mi izdaju zdravstvenu onu karticu, ja odem na e-upravu, identifikujem se, kliknem i podnesem zahtev. Ne moram da idem u RFZO ispostavu Republički fond za zdravstveno osiguranje da bi pokupio svoju karticu. Mogu ga dobiti na kućnu adresu i platiti uz pomoć tog sajta na kome sam, uz pomoć svoje kartice. E, to je digitalizacija. Kad ste sve to uvezali u jedan, pa su to, na primjer, neki primjeri uvođenje DMS-a, Document Management Sistema, ERP rešenja, CRM rešenja za upravljanje odnosima sa korisnicima. Sve te vrste digitalizacije poslovnih procesa, to je, dakle, vezano za ove raznorazne softvere koje radimo. Međutim, to i dalje nije digitalna transformacija. Jer digitalna transformacija, pošto je to transformacija, zaboravite ovo digitalna. To će se promeniti danas digitalna, sutra šigitalna. Transformacija je ključna reč. To je promjena načina razmišljanja. I na nivou pojedinca, i na nivou organizacije, koji ima samo jednu svrhu. Da pronađe novi poslovni model, bez obzira da li je on potpuno nov, nikad viđen, ili je prilagođen prethodni, u kom tehnologija se koristi isključivo kao alat izgradnje budućnosti, a ne kao svrha. Nije poenta da mi sad kupimo sve softvere na ovome svetu i eto mi rešili. Neće to da radimo. Nama treba da mi razumemo zašto nam treba softver jedan, zašto nam ne treba softver drugi. A to razumevanje nije besplatno. I to razumevanje je novo razumevanje, nikad viđeno. Što smo rekli? Najveća prepreka budućem uspehu je prošli uspeh. Zato nam je teško da se nosimo sa svim ovim. Jer kad zmija promeni košuljicu, ona se menja. A kada gusenica postane leptir, ona se transformiše. U svetu zmija budite leptiri. Budite leptiri koji prepoznaju kada je trenutak da promene svoju formu. Koji se neće držati svoje zmijske kože, preoblačiti se, prelaziti iz sistema u sistem, iz stranke u stranku. Budite ono što jeste. Budite ono što jeste. Znate, svi sanjaju da budu bogati. Ja sanjam da ljudi budu srećni. Jer kad su ljudi srećni, onda su autentični. Autentičnost je ta koja nam danas toliko fali, zbog koje sve ovo radimo. Jer autentični biznisi pobeđuju. Oni koji kopiraju, ako nemaju snagu da od toga nešto naprave, nego samo kopiraju, ne traju dugo. Oni samo menjaju svoju košuljicu. U svetu zmija budite leptir. Pogledajmo to malo izbliza, šta je sa to? Sad malo ulazimo u ovo meso, to digitalna transformacija, već tri slajda za redom, pričamo digitalno. Vidite da vas nisam prevario, ni Vladimir doveo ovde predavača nekog, tamo priča neki led, nešto. Suština svake transformacije je u prepoznavanju pravog izazova, verujte mi. Nije uopšte ideja da vi pronađete pravo rešenje, nego pravi problem. Pravi problem. Tehnologija je samo alat, a ne koji gospodin ovdje hoće da izbuši jednu rupu, pogledajte kakav on alat koristi. E tako je bilo u mojoj prošloj karijeri dok sam radio u softverskoj industriji. Radio sam na najvećem projektu u Srbiji, na kojem sam počeo kao prašinara, završio kao arhitekta, za samo 5 godina. Neko bi rekao sjajno, jer nekim drugim ljudima je za takve stvari bilo potrebno i po 10 godina, a meni je to bilo spor. Ja sam pripadnik te generacije koje su mnoge stvari spore. Ali me jako povređivalo da sve što sam u životu pravio dok sam radio u softverskoj industriji i bio neko ko je učestvovao u tome, da se to koristi samo 5%. Koristite pravi alat za pravu stvar. A da biste znali koji alat da koristite, prvo morate da razumete problem koji rešavate. A ne da uzmete prvi alat do vas. Nekome ko je čekić, sve na svetu je ekser. Nemojte biti čekić. Budite onaj koji treba da bude. Koristite ono što vam zaista treba. Kako sad mi da iskoristimo priliku koju ta digitalna transformacija pruža?
moj najbolji odgovor za vas je inovacija, ali ne da mi budemo proke pronalazači. Ne to. Može se inovirati na razne načine i to ću vam demonstrirati. U poslovnom modelu, u poslovnim procesima, u rešenjima, proizvodima i uslugama. Promenite nešto. Promešajte karte. Obogatite rudu. Znate, dok nismo napravili, dok smo koristili samo gvožđe ili bakar, stvari su, znate, i gvožđe i bakar imaju svoje karakteristike koje nisu baš izdržljive. Tek kad smo napravili legure, kad smo pomešali nekoliko različitih, tek tad smo napravili kvalitetne materijale. Ili s druge strane, inovacija. Inovacija je velika stvar, ako znate da iskoristite. Postoji u Australiji, gore na severu i na severozapadu su bile dve porodice, znači dva velika habitata u kom su živeli tasmanijski đavoli, posebne vrste torbara, koji ne su inače sa tasmanijskog ostrava, naravno, ali i da mi ih zovemo ovde tasmanijski đavoli. I ovi na severu naučnici su pronašli da oni zapravo nakon nekih godina i po dana uginu, dok na severozapadu žive i po nekoliko godina. I istraživanjem su shvatili da se u tom delu na severu zapravo oni mešaju između sebe. I nema mnogo mešanja gena i oni onda svi umiru od raka delova za razmnožavanje. Svi umiru potpuno toga. Znači, razmnože se i nakon prvog razmnožavanja dobiju rak i umru. Dok u ovom drugom je bilo veće spajanja parova iz većih udaljenosti. I šta su oni uradili? Uzeli su, naravno, torbare sa severozapada, odneli ih tamo na sever, uradili pozitivnu selekciju i vrlo brzo su oporavili i severne tasmanijske đavole. Jedna vrsta gekona, reptila malo, koji izgleda kao gušter, isto na tlu Australije, ima samo ženke. I razmnožava se tako što ženka izbaci svoje egzaktne kopije. Zamislite, ženka izbaci svoje egzaktne kopije i svi ti mali gekoni umiru od iste stvari, jedan parazit im se zakači za oko i relativno brzo uginu. Zato što nema razmjene gena. Nemojmo biti tvrdoglavi. Razlika između životinja i nas je što možemo iskoristiti inteligenciju da nešto promenimo. Inovacija je promena. Budite promena koju želite da vidite u svetu, kažu neki pametni ljudi. Inovacija je promena. Kako možemo da inoviramo u 2020. ili 2021. Postavite korisnika u centar svake promene. Mi živimo u vremenu u kom je ključni parametar uspešnosti jedne kompanije je zadovoljstvo njihovih korisnika. Ne zaboravite da učinite svoje korisnike, svoje kupce oduševljenim. Jer to je ostvari cilj. Zapamtite jednu stvar. Vaš korisnik će biti zadovoljan vašom uslugom ukoliko je bolja ili jednaka poslednjoj dobroj usluzi koju je imao. Kad se jednom naviknete na dobro, posle toga nećete idete na loše. Tako da onaj ko ima najbolju uslugu ili proizvod, on pobeđuje. Inovirajte u svojim proizvodnim uslugama tako što postavite potrebe korisnika na prvo mesto. Pronađite širi krug partnera, nemojte biti sami, nemojte biti gekon, nemojte biti ni tasmanijski đavo sa severa. Budite tasmanijski đavo sa severozapada. Kroz procese otvorenih inovacija, na primer, crowdsourcinga, crowdfundinga, dovedite studente iz lokalnih viših škola, fakulteta, razgovarajte s njima o svojim problemima, oni će vam pomoći da inovirate. Napravite zajedno, mojte sami da napravite taj način. Uzmite, okupite 5-6 kompanija, kucajte na vrata MTL-u. Hajde da napravimo jedne otvorene inovacije za male i srednje preduzeća u toj oblasti Bosne i dovedimo studente i učenike srednjih škola i izložimo im probleme s kojima se suočavaju i dajmo im da im reše. Dajmo im da reše. Verujte im, imaće mnogo bolje ideje nego što mislite. Održivo razvijajte pristup talentima. Jedina stvar, jedini resurs koji u životu nećete nikad imati dovoljno su ljudi. Sve ćete drugo u životu pronaći, ali ljudi nikad dovoljno. Pravog prijatelja, pravog partnera, pravog zaposlenog, pravog šefa. To je najteže u životu naći. Ostalo ćete naći. Novac ćete naći. Biće kreditnih linija.
Biće pomoći. Biće ovakvih seminara, manje ili više korisnih. Dobit ćete svu pomoć koja će vam biti potrebna. Ali ljude, u njih morate investirati. Ne smijete dozvoliti da vam iskliznu kroz prst. I na kraju merite, merite, merite i još malo merite. Nemojte dozvoliti da svojim biznisom upravljate prst-palac metodom. Iz stomaka, iz zadnjice. Znate, svi imaju zadnjicu. To je, svi imaju mišljenje, svi imaju zadnjicu. I otprilike toliko vrede. Ali kad podaci dođu uz to mišljenje, e onda to više nije mišljenje, to je onda fakat. To je onda nešto što, iza čega možete stati. Dobro, sad se već približavamo ovim teškim temama. Sad smo već malo... Pa lepše je bila priča ona o ledu. Ovo nekako sad malo zvuči teško. Ali pokazat ćemo da nije tako. Kako možemo da krenemo? Pa jednostavno, uposlite svoje korisnike. Dajte im ime i prezime. Razumite koje su njihovi navike, strahovi, motivi. Kao i vi, a i oni su ljudi, znate. I oni imaju svoje potrebe i težnje. Ako ih bolje razumemo, bolje ćemo ih uslužiti. Ako ih ne razumemo, ne možemo ih uslužiti. Ako mislimo da je sve u vezi nas i naših proizvoda i usluga, nije. U vezi njih je. Ja vam kažem, mi živimo u svetu mladih. Ovo je istraživanje iz Srbije, ja sam gotovo siguran da je isto u Bosni. Svrhe korišćenja interneta. Pogledajte koliko mladih koristi internet zbog društvenih mreža. Pogledajte koliko mladih koristi zbog komunikacije sa prijateljima, zbog elektronske pošte, za školu, zbog traženja informacija, sve više. Koji je najviši stepen koji su do sada završili? Srednja stručna sprema najviše. Ne mogu svi ići na fakultet. U Srbiji 7% je visoko obrazovanih. Mi živimo na Balkanu, ovde nema mnogo visoko obrazovanih. Moramo bolje razumeti ljude s kojima radimo. Sve više mladih. Oni su drugačiji od nas, znate. Mlađe generacije su nesigurnije nego jedna generacija pre njih. Jer gledaju savršene ljude na Instagramu i TikToku. Savršeno ispeglana lica. Savršena ženska tela. Znate li koliko mladih devojaka je u problemu? Vi imate sigurno decu, koliko sam mogao da primetim, siguran sam da imate kao roditelji odgovornost. Evo imamo i nekog Milenka. Ja sam ga pustio, Vladimire. Ok. Deca su različita. Ja vam kažem, ovo je naša pretposlednja tema u ovom delu. Stavite korisnika u centar poslovanja. Kako? Steve Jobs iz pomenute kompanije Apple je rekao, oni ne znaju šta žele. Kaže, ovo je sad njegov citat. Ljudi kažu, dajte korisnicima ono što žele. To nije moj pristup. Naš posao je da shvatimo šta će korisnici želeti pre nego što to oni shvate. Henry Ford jednom prilikom rekao, da sam pitao korisnike šta žele, rekli bi mi brže konje. Ljudi ne znaju šta žele dok im to ne pokažete. Zato nemojte se pouzdati u istraživanje tržišta. Naš zadatak je da pročitamo stvari koje još uvek nisu napisane. Nemojte gledati u svoju prošlost da biste pronikli u budućnost. Bićete kao Ken Olsen, kao farmeri leda, kao investitori u fabrike leda, kao Nokia, kao Titanic, kao rimski senatori, kao Blockbuster. Mi smo se, nažalost, fokusirali na kratkoročno. Peter Drucker je još 50. godina u svojoj knjizi Effective Executive rekao da je jedina svrha biznisa da stvori korisnika. Međutim, Amerikanci su onda to rekli, ne, gospodine Drucker, niste u pravu, iako ga i oni danas slave kao najvećeg mislioca iz ove oblasti, oca modernog menadžmenta. Ne, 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 profit i vrednost deonica su glavni. Pusti sve drugo. Međutim, osnove sveta koji počiva na vrednostima profita su se survale. Ne znam koliko poznajete ove tri kompanije. Uber je kompanija koja je imala jako veliku valuaciju, ali nakon što je otkriveno da su radili sve i svašta, da je njihov izvršni direktor i osnivač, gospodin Travis Kalanick, bio seksualni prekršajnik koji je napastovao raznorazne koleginice i druge žene, ta kompanija je survala se i izgubila na mnogim tržištima. Ste čuli za kompaniju Teranos? Kompanija Teranos je kompanija, jedna od najpoznatijih kompanija koja je sakupila ogromnu količinu novca
tako što će napraviti način da lečite sve ljude kako treba, a zapravo su lagali. I njihova mlada osnivačica, koja mislim da je možda i od mene malo mlađa, je zapravo sada njoj se sudi. Ti, Vladimir, sigurno se znaš za nju i za terapiju. A ste čuli za WeWork? WeWork je kompanija koja isto prikupila neverovatne investicije, a njihov poslovni model je sledeći. Oni uđu u zgradu i zakupe je i onda je iznajmljuju drugima. To je mi biznis model. I kad odete u New York, tamo sve je WeWork. I svi su mislili da će to da radi. Mislili su će da ubiju kancelarije. Međutim, kancelarije su im uzvratile i WeWork je apsolutno propao. Pokušali su da izađu na berzu, jako loš učinak, i ta kompanija će praktično propasti. Isto zbog problematičnih investicija. I to se desilo pre korone, koja je zapravo ubila kancelariju. Verovali ili ne? Tako da, stvari su čudne i dešavaju se na jako, jako čudan način. Nemojte se fokusirati na kratkoročno. I ako se fokusirate na kratkoročno, držat ćete se svojih farmi leda. Držat ćete se svojih fabrika leda. Svojih 9000 poslovnica. Posmatrajte promene koje se dešavaju kod vaših korisnika i transformišite svoj poslovni model. Inovirajte svoje poslovna rešenja, poslovne modele, poslovne procese. Inovirajte svoje proizvode i usluge. Biznis je sport u kome mali može pobediti velikog. Apple je 1977. bio materijalna tačka deka. Apple je 2007. bio materijalna tačka smartfonovima u odnosu na Nokia. Netflix je bio materijalna tačka 2000. godine spram najvećeg blockbustera. Ovo je inače slika iz judoa. Moj otac je trenirao judo. Moj otac nije pretrano visok. Visok je samo 1,66 m, ali je uspio da baca duplo veći ljudi od sebe, jer je znao dobru tehniku. Biznis je sport u kome mali može pobediti veliko, ako se transformiše na vreme. Posebno kad se dele nove karte, a ja sam došao da vam kažem da se dele nove karte, karte digitalne revolucije. Dele se nove karte, kao što se delile u slučaju blockbustera, kao što se delile u slučaju Nokia, kao što se delile u slučaju svake od ovih iteracija u razvoju leda. Nove karte. I vi ćete ih ili uzeti u svoj špil ili nećete. Na vama je. Ajmo malo zaovaram. Šta ja mogu da ponesem sa ovim? Korisnik je u centru svake promene. Kupac. Bavite se svojim kupcima. Njihovim potrebama. Gledajte gde koriste, gde provode svoje slobodno vreme. Šta ih brine, šta im treba, o čemu pričaju, šta rade. Suština transformacije u promeni načina razmišljanja. Uskladite svoje razmišljenje da se bavi vašim korisnicima, a ne vašim proizvodima. Tehnologije su samo alati, softveri su samo alati. Nisu svrha i nikako nisu cilj putovanja ka digitalnoj ekonomiji. Mi ih koristimo da bismo radili u digitalnoj ekonomiji, a ne da bismo ih imali. Održiv razvoj svakog poslovanja je uslovljen inovacijom, a vi odlučite sami da ćete tu inovaciju da izvodite sami ili društvo dobrih partnera na otvorenim inovacijama, zajedničkim snagama sa možda i konkurentima. Možda neki ljudi mogu da pomognu svima u vašoj industriji. Ako niste probali, da li ste sigurni da to neće da radi? I na kraju, mali mogu pobediti veliki, ali moraju vladati tehnikama koje im daju konkurentsku prednost. Jer korisnicima ne treba još jedna aplikacija. Ne treba im chatbot. Ne žele fancy prezentovane proizvode i usluge na fancy sajtu kojima sledi netransparentan način dostave servisa i održavanja. Sajt je lep, ali onda ne mogu ništa uraditi s njim. Sajt je lep, ali imam dostavu koja ne zna gde ja živim, kad dođe zakasni, nikad nije na vreme i tako dalje. Kompletan put od A do B mora biti rešen na digitalan način, na način koji zadovoljava naše korisnike. Korisnicima je potrebno da ih pružalac usluge ili proizvoda razume, prepozna njihovu potrebu u njihovoj životnoj situaciji. I da to predstavi na transparentan i iskren način. Da ih ne vara, da ih ne laže. Da im pokaže da mu je stalo. Hvala vam lepo. Otvoren sam za sva vaša pitanja. Zaleđena ili ne?
Hvala vama, Momire, na lijepom predavanju. Tema je interesantna zaista, mada sam ja očekivala više konkretnog nečega, ali za uvodno predavanje mislim da ste dali dosta povoda za razmišljanje. Drago mi da je tako. Vidjet ćete da će naredni webinari biti dosta više u tom konkretnom smeru. Jako je važno da uradimo prvo osnovu. Ja dolazim iz škole razmišljanja koja prvo utvrdi kontekst, pa tek onda ide na partikularno, jer se pokazalo, verujte mi, ja dolazim iz sveta u kojem ljudi prvo urade, pa onda razmisle. Tako da ja pokušavam da pomognem ljudima da shvate da treba prvo da razmisle. I onda uspostavimo ovaj koncept razmišljanja, promjene načina razmišljanja, a onda vam predstavimo raznorazne alate i metodologije kojima to razmišljanje dobija formu. Jer nije svrha alat i nije svrha to što zovemo konkretizacijom. To je samo alat. Svrha je da razumemo korisnika. Svrha je da budemo zadovoljni svojim životom, a ne da se ubijamo od posla u rudniku i da onda dođemo kući nesrećni i da budemo najgore verzije sebe, svoje porodice. Ovo je predavanje više bilo za mog direktora nego za mene, ali pošto ćete poslati ovo Tamari, onda će i on to pogledati. U svakom slučaju smatram da se vrijedi pozabaviti. I kao pogotovo direktor, vlasnik firme, a onda i kao neki radnik o ovoj temi koja je danas bila tema ovdje. Čisto još da napomenem, znači ono što sada sigurno znamo, iduća srijeda je termin novog webinara, kada već onda prelazimo na neke konkretnije stvari, tako da, a do tada će, kažem, i unutar firme svi imati priliku da pogledaju i ovo predavanje koje će biti snimljeno. To će opet doći obavještenje na mail? Vladimir. Jasno, šaljem ja mail, naravno. Ok, hvala vam. To je okay. To. Ako nema pitanja, ja ću se zahvaliti vama što ste bili večeras sa nama i nadam se da se vidimo iduću srijedu i naravno na ostalim predavanjima koje će uslijediti poslije. Momire, tebi hvala na odvojenom vremenu i vidimo se u srijedu ponovo. Hvala vam svima najljepše. Želim vam dobro večer. Hvala također, prijatno. Prijatno. Čuvajte se.